Poštovani, ja se nisam pripremao da pišem to, ali očekivao sam naravno da će zamenik predsednika opštine gospodin Jevtić izaći tu da nešto kaže, što je bilo logično, a ono što sam ja očekivao to je u smislu šta je on to radio i šta je uradio za ovo vreme i da li doista navodi prave razloge do čega, zbog čega je došlo do ovog da se formira nova skupštinska većina. Mogu krenuti od pozadi, a mogu i od spreda, kako god hoćete, od početka rada. Tačno je da je od početka, pa da niste i rekao, nego sam ja bio tako odlučio. Tačno je da je u početku normalno bila saradnja i ovo treba da znaju svi. Da na dan izbora u nedelju je već dogovorna koalicija sa SNS-om, ne znajući, sigurno znajte, izbori su bili u toku, niko nije znao da li će SNS ići sa SPS-om u koaliciju ili ne. U tom trenutku, imajući u vidu da je Demokratska stranka i SPS bili u koaliciji, bilo je logično očekivati da ćemo mi da idemo u koaliciju sa Demokratskom strankom. Šta se dalje dešava? Naša je želja bila, ukoliko budemo imali većinu, moram sve da vam to kažem, jer ja sve držim u glavi hronologijom, a to mi je i struka nekako, da vodim računa u redosledu. Mi smo želeli, ako i dalje budemo imali većinu, da ostanemo svi zajedno. SPS, dve grupe građana i radikali. Ali smo odmah ušli u razgovore sa SNS-om i dogovorili praktično koaliciju. Odbornička grupa radikala nije htela, neću da ulazim u razloge, tako su oni ostali van vlast. Krenulo se, komunikacija normalna je bila. Ovde postoje zamenici predsednika opština, odbornik gospodin Milan Todorović, odbornik gospodin Boro Radić, imaju tu i svoje bivše predsednike i znaju da gospodin Radić nije dobio ovlašćenje od svog predsednika gospodina Lukića koji je ovde odbornik. Ja samo hoću o korektnosti da pričam, a to, na to na zakon obavezuje. Gospodin Milan Todorović kao zamenik gospodina Jove Rogana je dobio odmah ovlašćenja, možda bi mu bolje bilo da nije, manje bi obaveza imao, a ja koji sam bio njegov zamenik, od njega nisam nikad dobio ovlašćenja. Ja to ne kritikujem. Moje postavljenje za predsednika opštine, istog dana gospodin Aca je dobio sva ovlašćenja, mojim postavljenjem za predsednika opštine istog dana gospodin Jevtić je dobio sva ovlašćenja koja mu po zakonu pripadaju. A to znači, kad sam ja odsutan, me menja u svim poslovima. A to znači potpisi i sve ostalo. I tu mi nismo imali problem. Problemi nastaju posle određenog vremena, dakle, u početku. Postavlja se pitanje šta treba da radi zamenik opštine. Evo tu su bivši zamenici, oni znaju. Uglavnom poslovi kojim se bavili to je bila infrastruktura. Neka mi ne daju lagati da li je to tako. Predsednik opštine predstavlja opštinu, odlazi na sastanke, komunikaciju vrši na način na koji to treba. I da vam sad kažem, ni jedno jutro, kad sam ja tu od sedam, ne postoji da gospodin Jevtić i ja nismo sedeli zajedno od sedam do devet u proseku. Šta mislite o čemu smo mi pričali to vreme? Ja pijem čaj, on pije jednu kafu, pa onda popi još jednu, jer nam uvek neko dođe, dakle komunikacija sa službama koje tu rade. Hoću da vam ispričam hronologiju, jer priče su jedno, a drugo, a sve što ja kažem, a nije tačno, neka gospodin Jevtić kaže što nije tačno. Dakle, sve to funkcioniše do leta, kad sam ja tražio izveštaj, pisani, gde je šta od materijala otišlo. To mu je bila obaveza da prati. Znači, on je dobijao od grupacije, da ne pričam kako to ide, onaj ko je na vlasti, uglavnom tu pravi neki raspored svoj, i kad je reč o materijalu i svemu, ja sam totalno iskren čovjek jer je to tako. Dobio je spiskove svake grupacije gde šta treba se radi, a pre toga je sa Milom obišao teren. Od niskonaponske mreže sa Brkićem, da li je išao i Kojić Vlado sa njim, mislim da jeste, ne znam tačno,
putevi, gde je kakva situacija, tu imamo informaciju, uz informaciju koju nam je dostavili, koju su nam dostali savjeti mesnih zajednica, gde to šta treba raditi. I mi smo se u tu igranku, po znacima navoda, igranka, znak navoda, uklapali. Međutim, na moje insistiranje, mi 2 mjeseca nismo mogli dobiti podatke koje treba da ubaci u računar. Dakle, kod njega stoji šta, ko, to, gde to šta treba raditi, Mile odlazi kod njega po narudžbini, gde šta treba da ide, piše nalog i dolazi kod mene, potpisujem nalog. Dane koje ja nisam bio u Malom Zvorniku, za te dane, sve to što je išlo je potpisivao gospodin Jeftić. I nikad nije bio problem, jer on ima čovjek ovlašćenje za to. Zašto meni nije bio problem dati ovlašćenje? Zato što sam ja bio dugo godina direktor, moram to da vam kažem. Čudili su se dole zašto sam ja to dao. Pa ja sam znao po 100 naloga da potpišem kad sam odlazio da se banjam u roku od 15 dana. To proverite u službama dole. Ali ja kad dođem, ja tražim za ti zadnji 15 dana izveštaje. Ja znam tačno da je svaki dinar otišao. Prema tome, ne smije da bude problem da se da ovlašćenje onaj ko po zakonu ima ovlašćenje. I to ne smije da bude nikad problem. Tu se radi onda o nečem drugom. Ali nastavljam dalje priču. Mi smo posle određenih sastanaka, svake sedmice smo imali koalicioni sastanak, što se nije dešavalo u prethodnom periodu, jer ja znam sve periode, da se skupljamo svi, dogovaramo šta ćemo raditi svake sedmice, eventualno može nešto da se desi, ali sa zamenikom sam svaki dan, dakle pričao poslu. A da bi demantovao priču koju on kaže, mi smo sedeli, pili kafu, ni o čemu. Ako je spreman da vam dopusti njegov notes po datumima, da vidite šta sam to ja sve pričao na sastancima, a svakog ponedjeljka ujutru redovno sastanci sa organom uprave, načelnik, zamjenik načelnika, računovodstvo. Da ja njima u toku sedmice šta se dešava, ispišem, ja vam pokazati, mogu mom notesu po datumima, kad sam ja to njima šta. Proverite kod gospodina zamjenika kad je on šta to predložio da treba se radi tim ponedjeljkom, onda kad je taj obavezni deo, u toku sedmice svakog sedimo stalo. Dakle, sve što je znao ovaj predsjednik Lazić, je znao gospodin Jeftić. Ni jedna stvar nije propuštena, ni obaveštena. Kad je krenula priča, jača su stranka naravno gore, bilo je reč gde ko šta može da pomogne. I nikad on nije imao problem da sa svojim dogovara, ugovara, naravno bilo je to i drugi priča, ugovara se jedne, ide se na drugu, ali to nije sad tema, ja neću da se bavim tim lošim stvarima, usput može da se nekom nudi posao, pa da se idu na pregovori, razgovori i tako dalje. Ali kad pričamo o tim mini hidroelektranama, zamislite, EPS, odnosno Ministarstvo elektroprivrede, zna se njihov ministar, ugovorio je sastanak, nije nikakav problem, s kim je razgovarao, ja ne znam, uglavnom uvek mu je neko trebao kao posrednik da ga pozove da mu ovaj zakaže sastanak. Ali, molim lepo, tek su ljudi krenuli, ne poznaju se, ja to poštim. Da bi posle toga oni pripremili spisak svih ovih mjesta po master planu za mini hidroelektrane, napisali dopis, jer je to tražilo Ministarstvo energetike, poslali i čovjek dole stavio potpis. Zamenik predsjednik opštine, ne znam, dalje Jevti Zoran i potpisao se. Zna se kako ide dopis. Dopis se piše, pa zaglavlje, predsjednik opštine, onda ako je, pošto je ovlašćen, pa udari svoj potpis. To je ministarstvo nama vratilo. Kao dokument koji nije ispravno poslat. Ali ni to više nije važno. Vidjet ćemo i drugi koji su poslali. Mi smo ovih dana, ako se vide u službenom listu, je izašlo 5 tih lokacija za koje je raspisan praktično tender, ono što je prošlo prvu priču. Ono što ja sad vidim iz ovoga, jedne su priče obećanja, ali često sam na tim sastancima, da je za preko 200 već su ugovori potpisani, a ljudi koji daju saglasnost vodoprivredne kažu ni 50 tih lociranih mjesta neće dobiti saglasnost vodoprivrede. Dakle, je to vrlo teško. Naš ljud koji su počeli gol u Velikoj Reci, u Radalju, mislim da će to dogura do kraja, oni imaju uslove, neki su ušli već u fazu, jedan je čovjek dobio dozvolu, ovi jure tad sad ovu visokonaponsku mrežu goru u Velikoj Reci, ja očekujem da će tu biti nešto, dakle i pre nego što je išao zajednički konkurs, 4 čovjeka već funkcionišu. I što se nas tiče, možete ih pitati, on nema nikakav problem. I nastavljam dalje, kronologija. Saznavši da mnogo zamenik predsjednika se bavi nečim čim ne treba, ne bavi se onim čim treba, a to je infrastruktura. On je meni rekao doslovce, za infrastrukturu je zadužen član veća gospodin Boško Tanacković. A vi znate da svi članovi veća imaju neko zaduženje kulture i ostalo. A zamislite za infrastrukturu da bude zadužen
član veća koji nije plaćen, koji ima samo dnevnicu. Na moju primjedbu, da je to njegov posao, ja nisam rekao da treba da ide svaki dan na teren. Imaš spisak gdje šta treba da ide od roba. Moram da vam objasnim. Mnogo je ovo važnije od svega, samo glasanje, jedan čin. Ovakav ili onakav rezultat može biti. Na moju konstataciju ne možeš ti da ideš svaki dan. Imaš svu papirologiju, naručeno ti je gdje šta treba da ide. Mile je došao kod tebe, ja sam potpisao nalog. Samo da se prati sprovođenje. Da li će to raditi preko Mila Tanackovića, ja nisam imao informacije dok nisam rekao da svaku jutro ja hoću da imam na stolu od Mila to. On je doslovce na koaliciji, nek mi ne daju lagati. Gospodin predsjednik Skupštine koji je bio redovno na sastancima, dakle baš redovno, gospodin Bogićević, gospodin Žičević, nema ga tu. Dakle, čitava koalicija, naravno on je uvijek prisutan, on je doslovce rekao, to nije moj posao, napišite mi šta treba da radim. A u startu smo krenuli, dakle, da idemo da popisujemo ostalo. Šta je od svega urađeno? U startu. Moja ideja bila je želja da predlog koji on da, da ga realizujemo, imajući u vidu i jačinu stranke, pa nismo mi pali s nebesa, i da se uradi nešto, tek su krenuli, da oni sa te pozicije do sad nisu, SPS je bio dugo, pa i DSS, pa i DS, svi su nešto uradili, ali oni nisu. Prvo su obišli, rekao sam, dakle, infrastrukturu, niskonaponsku mrežu. Prva dva ugovora koja smo potpisali su za Sakar, to je jedan linija, ova prva, i druga je Strmoglav koja se odnosi na njega. Naravno, to je sve opravdano i svaku liniju treba menjati. Dakle, prvo što smo potpisali, ja mislim da je realizovan, da je doterano do kraja, do sad kako je on u tom mandatu. Ima još ugovora koje smo potpisali, čije je izvršenje u toku. Imamo, recimo, dole iza vojske kod Demirovače. Projekat je završen, to ćemo mi uraditi. Bez obzira što u tom vremenu bili radikali, oni su mislili, e sad nismo vlast, neće uraditi. Dakle, hoćemo, dogurali smo sve do kraja. Čak smo i stubove kupili pre ove priče o koje danas mi razgovaramo. Strogo smo vodili računa. Šta je mene najviše povredio? To nema veze sa vlašću. Ja sam lično povređen. Da on ne zna šta treba da radi, a posebno priče o pisanije po novinama. Mene nećete vidjeti nigdje da se oglasiti, jer ja ne mislim da tim treba se bave novinari i neko drugi. Ali predzadnje ovo što je napisano, u kojem stoji, tačno je da preuzimam vlast zato što predsjednik ništa ne čini. Ja bih voleo da je gospodin Jevtić rekao šta je on to do sad uradio. Da Mali Zvornik propada zato što su bili na vlasti SPS od 2000. pa DOS, od 90. godine pa od 2000. DOS i tako dalje. Ja želim samo ovdje da istaknem, a vi to dobro znate. Samo ću nabrijati neke važne, a to svi znaju ovdje. Podvožnjak 60 godina niko nije uradio, rešili smo tu priču. Krećemo, dakle, ovaj deo infrastrukture, Drina je pročišćena, mi nikad nismo isticali na takav način SPS, a zna se ko je obezbedio te pare. Hidroelektrana. Na način da se ne bavimo, oni su bili prvo zainteresovani, ne zato što je Lazić predsjednik opštine, pa će mu neko sad iz SPS-a nešto dati. Oni su bili zainteresovani da povećaju proizvodnju struje, a to znači da produblje korito Drine, međutim, mi smo to iskoristili na najbolji mogući način. Taj ugovor je potpisan još pre nego što sam ja došao u Jovino vreme. Da će, zbog toga što će nam oštetiti tamo bilo šta, dovesti u red i tu obalu, utvrdu i sve ostalo. Dakle, ne pripisujemo sebi kao sebi, a mogli da kažemo, znate, taj čovjek se gore nalazi. U jednom periodu su bili drugi ljudi pa su pomagali Mali Zvornik. Ja neću nikad pomenuti da je to stvar partije, ali da jeste stvar ljudi koji imaju razum. A zašto su oni to uradili? Zato što su imali svoj interes. Ne bi nikad to uradili. I da ne pričam sad o niz drugih stvari koje su rađene po školama, evo sad konačno radimo i to postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, to su neke, ajde da kažemo, mnogo važne stvari. Hidroelektrana je tim prokopavanjem odobrila 50 miliona za bunar da snabdevamo ceo donji kraj vodom. Jer znamo problem vode i u Borini i u Brasini, a ovo se priča kako to nešto tone, kako propada. Mi smo dodali svojih 5 miliona jer je dogovorno preko 50 ostalo. A sad ima neki prevod i to prihvata, opet hidroelektrana da plati. Mi ne kažemo je to došlo po zaslugama SPS-a. Oni su imali interes jer bez toga im niko ne bi dozvolio prokopavanje Drine, jer je time skinut nivo bunara za 60 cenata Mali Zvornik ostao bez vode. A onda tako razgovara. A ne gde god mi hoćemo, nije. To šta mi hoćemo, to je druga priča.
Ja nisam obznanjivo da će biti sređivanje dijela ovog našeg magistralnog puta tu mučnog. Nisam zato što sam imao obećanja u našem gore vrhu, kad kažem vrhu čovjeka koji se bavi infrastrukturom, kome ne možete vjerovati šta vam kaže, i kad su me obavestili, jer to je dogovorno sa putima Srbije, da će nešto raditi, ja sam se čisto iznenadio, da vam pravo kažem. Ali sam otišao s njima da krenemo od najgori tačaka i to smo za sad opredelili, vidjet ćemo dalje, onaj deo prema Loznici je još gori. Dakle, tu je urađeno niz korisnih stvari, izuzetno skupih stvari. Pa to su investicije od 50 miliona, to mali zvornik, ja sam s dužnim poštovanjem od 2004. do 2008. kada je na vlast bila socijaldemokratija, gospodin Jovo Rogan kada je bio predsjednik opštine, uradili su ovaj deo kroz mali zvornik. Ja mislim da svaki malo zvorničanin, ma koliko bio loš čovjek, mora kaže svaka vam čast. Kaže, dali su mu nije svoje pare. Nije svoje, ali trebate doći do tih ljudi da ih ubijete da nešto urade. Radajski put. Uspevamo da iz projektima na Jedvite jade. Znaju ljudi koji su bili na sastancima. Ja sam vodio i vodio. Sa mnom išao je gospodin predsjednik Skupštine. Pa smo jedva izdestvali da iz projektu taj put. Pa smo ušli u realizaciju puta, cena celog projekta je 220 miliona. Da bi na kraju odradili samo deo od 600 i nešto metara, jer su se gore građani usprotivili, nisu dali saglasnost, iako smo mi izdvojili 4,5 miliona, to znate, u budžetu, za otkup zemljišta koje će biti zauzeto. Naravno, Republika je jedva čekala da mi imamo problema, jer neko da li ih je podgovarao i nije. Mi smo, kad je ovaj taj redatski put, dakle, prešao nama u ruke, tad više Republika nije ulagala ništa, za 15 dana napravili nov projekat koji smo prilagodili samom putu. I mi smo do sada uradili više od 2 km. Asfaltirali smo od jezera skroz dole do banje. I mi ćemo to u toku 2014. sigurno završiti, iako se najavljuje ponovo da se taj deo puta ponovo vraća pod ingerenciju Republike. Kad je reč o ovome fondu kojeg imamo za ovaj davanje za postica i tako dalje, fond za razvoj, pa niko ne postoji u državi koje na ovakav način kao mi davao sredstva iz fonda za razvoj. Da smo ove godine ušli da dajemo subvencije, a deo te subvencije dobio gospodin zamenik predsjednika opštine, se javio na oglas da dobije subvenciju za kupovinu nečega. Neću da komentarišem, svi imaju pravo. I ne smatram to ničim lošim, jer radi i bori se za to. Ali mi izuzetno smeta da je neko upropastio mali zvornik, nabrajao sam nekoliko važnih stvari. Igralište recimo dol za ovo, pa onda ovu opremu, pa sređivanje celog malog zvornika, a sad sređujemo i nešto drugo, u toku je sređivanje Radalja, doći na red Terešnica. Rešavamo pitanje igrališta u Velikoj Reci, sredili smo salu u Radalju, sređujemo sada onu salu u Borini. Dakle, u Amajiću smo to uradili, u Amajiću uvedeno parno grejanje. I ako vam neko kaže da vi to upropašćavate, onda nešto tu nije u redu. Meni ne treba pišem, ja znam sve što mi kroz grad prolazi. Govorite o Ravnaji, odmah ću da vam kažem svima. U startu sam rekao, pošto je zamjenik predsjednika opštine iz Ravnaje, tamo je bio neko i nešto. Neću se mešati u to, jer se u to ne razume. Ali u Ravnaju maksimalno bio uključen gospodin Bogićević. I on je, i merenja, i sve ono ostalo što je trebalo i zahtev. Dva puta je vlada donosila odluku da se to kao javno zemljište prenese malom zvorniku. I zadnji put je Jova intervenisao, onda kad je također vlada odobrila, međutim Srbija šume se s pravom žale, jer ko sme da kaže može, onda to sud odbije. Sada su se pravila promenila, ali sad neko drugi sebi to pripisuje kao zastupku. Mi je ne pripisujemo. Jednostavno su sad takve okolnosti. Zemljište koje nekad, pročitajte ono obrazloženje koje ste dobili kako je vraćeno i bit će vam jasno. U prethodnom onom delu obrazloženja nije bilo dovoljno jasno proglašeno za javno zemljište, ali neću da vam prepričavam, imate dve stranice, neću da vas maram. Dakle, po tom osnovu je vlada ponovo nama dodela, a to je bio osnov sada da Ministarstvo financija odbije žalbu Boranje. Naravno, rešenje je konačno i hvala Bogu će se to uknjižiti, ali ja vam sad opet podvlačim. Zna se ko je najviše se time bavi. Ja neću ni jednom da pomenem zaslugu SPS. A ovdje se svaki put pominje, ja ne sumnjam u dobru želju tih ljudi da svima pomognu. Ali je sad takva situacija, hoću vam odgovorno reći.
svako od nas, i u demokratskoj stranci gospodin Jovo Rogan, i u SPS-u ja i da ne kažem još ko, i na drugim mestima koji imamo vlast, smo mogli mnogo pre da završimo sa njima nešto, nego sada imajući u vidu priču koja treba da bude poštena. Ako je nešto pošteno, ne možete vi sad oteti Doljevcu i dati Malom Zvorniku. Prema tome, ne sumnjam u to da će stvari teći onako kako je to normalno ako to što pričaju rade. Šta se međutim desilo ovde u međuvremenu? Pošto sam rekao razloga da čovjek odbija da radi to što mu je posao i smatra to treba radi ovde, i to je razlog zašto smo uveli još dva člana veća. Zašto će jedan biti naplaćen? Jer sam ja čekao ovaj moment. Nije gospodin Jevtić izašao, ne bi se javljao jer ne morate da obrazlažete ništa. Ali dobro je za ovo, ovo je dobro za vas da sve znate. Upravo iz razloga što je član veća je proglašavan za neko ko je odgovoran gde će se šta raditi. Pa svi koji ste bili u vlasti znate, sad sedne koalicije, dogovori se i to se radi. Hajde da se ne lažemo. I otkud sad to da član veća ima utjecaj da on odlučuje da li nešto urađeno, nije urađeno i tako redu. On naravno kontroliše u svom domenu kao onaj koji je zadužen za financije, učestvuje u budžetu i tako redu. Ali hoću samo da vam kažem, i to je jedan od razloga zašto uvodimo člana veća kao plaćenu funkciju. Rekao sam, i to je jedan od razloga. Ja nisam izričit, nisam čovjek koji ne može baš da razmišlja, da rasuđuje na svoj način. Ono što je vrlo evidentno, a to je i u ovom našem običnom razgovoru, pokušavano je stalno da se ističe snaga ova ili ona. SPS je 2000. godine od 29 odbornika imao 22, imao sam vlast, a zna se da je na vlasti bio DOS. Dakle, šta hoću da vam kažem? Ne mora se složiti vlast gore i dole ako ne postoje razlozi. Zar postoji neko koji ima pravo da natera nekoga da bude sa nekim skig ne može iz nekih razloga? Pa ne mora biti ni u pravu. Ali ako saslušamo argumente, onda je to posebna neka priča. I sad vam skrećem pažnju. Ovo je sve priča u kojoj je koalicija znala svaki problem, jer sam ja to javno govorio. Izlazi u novinama tamo da nema, odnosno još pre ovoga, dobijamo informaciju od njihovih članova da se gospodin Jevtić žali na saradnju sa Lazićem. Ja i sad podlačim sa Milanom Todorovića, po mjesec dana se nisam vidio. I čak, ovo je tačno. Jer sam ja, kad smo se borili za Brasinu, nije ovo minus, gospodinu Todoroviću, ja samo pričam kakav je odnos bio nas koji smo u SPS-u i da smo odmah davali sve to i da smo vodili računa svakodnevno, svakog upoznamo, a ako bi neko fotokopirao taj notes, da mu posluži kao dokaz, vidjet će šta je sve napisao i ko je to rekao. Da li je bio obavešten ili nije, da li je znao, da li je učestvo ili nije. Na kraju ja pitam, ima neko nešto kaže, tu je načelnik, nema niko ništa priča. Ako ja ne pričam, priča je gotova. Ja sam taj koji treba zahtevam. I ok, ja sam koordinator bio svega. I naravno, borba za zapošljavanje. To je povod za ovo što se danas dešava. Ovo su sve bili problemi koje vi možete da premostite, jer sam ja preuzeo na sebe da se bavim infrastrukturom. Na pitanje dokle se stiglo na putu u Radalj, možete ga pitati šta je rekao, kaže ne znam. Neću kaže da se ja mešam u posao. Na putu u Radalj koji mi finansiramo, a ja imam obaveze drugi i tako dalje. Sve što nije tačno, ako sam ja rekao, ja bih volio da to kaže, a da ne kaže nešto što nije tačno, da ne kaže višak. Nema smisla. Dolazi zapošljavanje, na svakoj sednici gde će koga zaposliti, da, u početku odmah trebam im prostorija koja treba da bude veća, moram sve da vam kažem. Iako su delili tada prostoriju sa Demokratskom strankom Srbije, imali ste, da li su iste prostorije, nisu, ja to ne znam, to je pregrađeno nekad u svoje vreme i mora prostorija i meni treba dođe ovoliko, onoliko ljudi i tako dalje i naravno mi smo prihvatili, ajde da nađemo rešenje i selili smo udruženje preduzetnika, sekretara i njihovu službu, da bi dve prostorije sastavili. I to nije problem. U redu. Dobili smo veću prostoriju. Ali sad je juriš na zapošljavanje. Nije problem da tražite posao za nekog koga treba. Imamo mi sad nekakvih ideja da neke koji imaju problem s tim da im nađemo nekakav posao koji je moguć. Ja ne zameram nikome ko se bori da neko iz svoje grupacije, ali da toliko. Vi se borite samo za određene ličnosti, samo iz vaše strukture i to nisam nigde video. I da se stalno ističe priča na tom nivou. Da li neko ima takav zadatak ili je sam smislio, a pre mislim da je to prilika da bi se dotični dokazivali pred nekim tamo,
Zato što, hvala Bogu, ako je zaveden red, kontrolišu sve i svašta. Ja ne znam šta mogu da napišu da su lično uradili. Jedno je s kim sam ja razgovarao. Ja vam pričam sad za put ovaj Lonca Mali Zvornik. Znao je Dragan Bogićević zato da se radi na tome da imamo obećanja, ali ja neću to da obznanim jer ne znam šta će toga biti. Ja sam iznenađen kad počeo da radim. Reč je o poslu, gospodin Jeftić pokušaje da određuje da li neko negdje treba da radi ili ne treba da radi. I problem nastaje sa poslom jednog doktora koji je zaposlen na određeno vrijeme u domu zdravlja. Treba da se izvrši akreditacija, nema tu žiće, žao mi je, trebao je to da kaže. Ali zvedeo se predsjednik opštine, ja ću vam reći sve što sam čuo, da li šta od toga tačno ili ja to ne znam, ali sam vidio i papire. To je kulminacija, to je povod. Do tad sve ja sam preuzeo na sebe, radio, idi kud hoćeš, Trgovište. Pa. Rekao sam šta ćeš u Trgovište, pozivate predsjednik opštine da mu ideš na dan, opštinu Trgovište 500 km. Otišao je sa ljudima iz Ljubovije, ja to ne sporim. Ali evo, svaki zdrav razum, onda smeta ako ja idem, ne znam, dan je opštine ili bilo čega, zašto njega ne zove. Ali kad smo kod toga, kod otvaranja sajma, i to ću da kažem, na kulture, odlazimo zajedno. Dolaze predstavnici iz SNS-a, otvara gospodin Selaković, sajam šljiva, obalja se to, sve što je, izlazim, ja kažem, reko, ja sam gotov, ide sa njima i ni nikakav problem. 3 sata sam ja njega čekao, ni poruku mi nije poslao. Ovo je već lična stvar, ali ta lična stvar zadire i funkciju koju ja obavljam. 3 sata smo ga čekali, vozač i ja, da je napisao poruku, ej, ostali ćemo, imamo sastanak sa Selakovićem, nije problem. Ništa. Kad je došao, rekao sam sa mnom, više nigde, nećeš ići, niti ću ići. Gde god te zovu, idi, nisam ništa sporio, evo ti auto i voz. Ne sporim ja snagu stranke i to, ali snaga u Malom Zvorniku je svakog onolika koliko je ima. I to morate poštovati. I dolazim, kažem, do tog doktora. Kada su oni tražili sad neke 3 grupe, jedna je za procenu pravnih stvari, druga za procenu ekologije, a treća je stručna. I formirali su oni 3 komisije, u tu komisiju svaka opcija, već kako tu ide, dala predstavnika, i gospodin Jokić traži od gospodina Jeftića svog predstavnika, on mu daje doktora iz Brasine. I žiće mu pred nama. Poslije toga objašnjava da to ne treba. Nemojte uzimati doktora, prvo je to bilo, jer smo mi ispred doma zdravlja uzeli predstavnike doktora. A vi uzmite nekog drugog i onda je bila priča šta bi bilo da sve opcije uzmu doktore, onda bi sam bili iz doma zdravlja, ne bi imali druge, onda ne bi bio ni čovjek iz škole, ne bi bio ovaj i tako dalje. I ako sam ja dobro razumeo, a mislim da nisam priglupa, još me pamćenje služi, a valjda vidite da i ne čitam ništa, otprilike mi je sve sabijeno u glavi, svaki dan to čujem, Žićo mu kaže, daj Zorane povuci tog doktora, jer njegovi nastupi, ja, da li je to tačno, da li dobro ja to interpretiram, može danas ometa to u dobijanju akreditacije. I onda počinje rasprava, on je izuzetan doktor, on je ovako onako, hoće, ne znam, dole građani ga hvale, a niko o stručnosti ne priča. Naravno je on ostao tamo za čana, međutim gužva nastaje. Zašto on ne bi ostao da radi, zašto njega hvale ovi, zašto rade oni, dakle počinjemo da se mešamo i u taj deo stručni. I još jednom da naglasim, ja sam rekao ljudima u koaliciji, mi direktore možemo da smenimo ili da ih postavljamo ili da im biramo upravne odbore, nadzorne odbore ili školske odbore, ali direktor je neprikosnoven u svom poslu. I imali smo slučaj osnovne škole u Malom Zvorniku gdje direktoru nisu mogli ništa. On se dogovori sa članovima školskog odbora, oni glasaju što on hoće. Ja sam vrlo iskren, vi sad cenite da li ja sam ili nisam. Da li se on dogovori ovako ili na koje ja neću, dolazim u to. Međutim, jedino rješenje je da promijenite školski odbor, ali ni vaši, koje ste vi ispred organa, ispred opštine predložili, ne glasaju za ono što vi hoćete. Ne možete im ništa. I onda je nastupila i priča deoba škola. Koja će škola kome pripasti? Na čemu je posebno insistirao gospodin Jeftić? Čemu se protivio gospodin Bogićević? Ja im objašnjavam. Pa džaba delite škole, evo vam primjer osnovne škole, da ne možete ništa. Ako školski odbor prihvati direktora, to je neka druga priča. I sad, napričao sam puno toga, dakle, povod je to, to je pokušaj da se petljamo i u prijem radnika u radnu organizaciju za koju nismo nadležni. Preterao sam, ali sam rekao od prilike, o sitnicama ne bih teo se bavim, tim prljavim pisanijama, ja ni jednu riječ nisam progovorio.
Ali da nema sa mnom saradnju, a svako jutro sedi, pa ja ne znam šta vi radite dva sata ako nemate saradnju, o čemu pričamo. I voleo bi, ako bi neko to, verovatno neće od nas, ali neko će verovatno tiho dozgo, da pogleda tu njegovu svešicu po datuma, da vidi kad je šta pisao i ko je to rekao. Hvala predsjedniče.